izlaganje završio. No comment. Uglavnom, također. Lagala me je, varala me je na moje oči. A vi znate filerima. Mene i u prijateljstvu i u svemu, matora. Ja dajem ruku, grizeš ruku. Ja kažem, nemoj mi konflikte s ljudima raditi. Pazi, branim nju i sebe. Više nju, mene boli kurac. Ja sam cijeli život bitan. Mene boli, ja se mogu smijat ovdje i drkat kurac. Ja zastupam nju i mene. Boli me kurac i za njega, i za vas, i za sve. Bitan mi odnos s njom. Ona se smije i kao hikoljini, ne sluša što ja pričam. Danas me prekida. Nastavi, djevojko. Mnoge su pokušale, pa sam im se usro tako da nisu znale di su. Ja kažem, nisam rekao da je kurva, nego da je ponašanje... Ojoj, Mičo nije rekao da je kurva. On je rekao da će se obratiti kao kurva. Ne, da se ponaša kao kurva. Ispravak netočnog navoda. Jer ovako se ponašaju u ovim situacijama. I di sam ja nervozan, di ja zastupam nekog, pritom treba da me boli uvo. Da sjedim na kauču, što kaže Stefan i puno ljudi ovdje, šta tebe briga? I ja se trudim, ja skačem, ona kao hi hi ko ko, ja gubim ovdje živce, meni srce da preskače. Pa ja ću izjebat 20 riba ovdje i bolit će me kurac ovdje i smijat ću se. Razumiješ me? Mene boli, ja ću onda zastupati, branit nekoga, ja ću naći neku drugu, ja ću onda izabrat Anđelu, preokrenut ću svijet da budem s njom, ali ću znat za šta se borim. Ili bilo koju drugu za koju smatram da će stajat uz mene časno, ja ću poginut za nju. Za ovo da se neko smije meni. Drugi put danas, da mi stvara konflikte u kući s prijateljima i neprijateljima. Meni ne. Dejanu Dragojeviću da. Meni ne. Pa stvorila ti je konflikte. Ali evo, ja ću opet ispadnem gospodin kao što ispadnem već mjesec i po dana. I naravno, neću odgovoriti ni na kakve prozivke, jer ja sam rekao, ja sam se spasio. Da li lađe plovo ili to ne, vidjet ćemo. Mićo. Stani malo, stante malo. Ovo... Opet sale glumac, zapišem još jednom. Stani malo!